Dobroveče. Jedna od najtraženijih srednjih škola u regionu je svakako medicinska škola u Užicu. Za smerove koje postoje u ovoj školi uvek se traži mesto više i mislimo da bi iz godine u godinu trebalo oformiti jedno do dva odeljenja. Medicinska škola u Užicu svrstala se među najbolje tri u Srbiji. Za veliki uspeh podjednako su zaslužni i učenici, profesori, ali i rukovodstvo škole. O uspesima ove škole, o smerovima, večeras govorimo sa prvim čovekom škole medicinske, dakle direktorom Miroslavom Poznanovićem, a vi gledate emisiju U ritmu nedelje. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i svim gledalcima vaše televizije. Evo, svakako je veliki uspeh kada ste negde svrstani u prve, među prve tri najbolje škole, ili tako, srednje Srednje stručne, da, srednje medicinske škole, stručne, da, u Srbiji. da. Škola postoji od 79. godine i uvek volim da se vratim malo ranije. Tada su bila osnovana prva dva odeljenja medicinske škole. 90. godine postala je samostalna škola, a kao što i svi znamo, 2007. ušli ste u onu prelepu zgradu na Carini. Šta se promenilo u samom funkcionisanju škole i po čemu je ostala ona prepoznatljiva svih ovih godina? Da, dobro ste to rekli, 79. godine su osnovana prva dva odeljenja u okviru zajedničkih osnova. 1990. godine medicinska škola iz Užice postaje samostalna škola i moram da naglasim prilikom da iduće godine 2025. proslavljamo mali jubilej, 35 godina postojanja medicinske škole. Da, te 2007. godine smo zaista napravili ovako jedan značajan iskorak. Došli smo u jednu zaista savremenu zgradu u kojoj su bili i danas su tu naravno svi ti sadržaji neophodni za jedno kvalitetno funkcionisanje jedne stručne škole kao što je medicinska škola. To je nekih 6.000 kvadrata gde zaista učenici imaju sve ono što im je neophodno da bi se kvalitetno školovali i sticali nova znanja i umenja. Pored 35 kabineta koji postoje u školi postoji sala za fizičko, jedna savremena sala, učenički klub, biblioteka, i sve ono što je kabinet za kineziterapiju, sve ono što je neophodno za kvalitetno obrazovanje svih obrazovnih profila koje školuje naša škola. Moram da istaknem da smo mi jedina medicinska škola u Srbiji koja je verifikovala svih 11 obrazovnih profila u okviru područja rada, zdravstvo i socijalna zaštita. Za razliku od svih drugih škola, a verujte, ima iz godine u godinu se povećava broj privatnih medicinskih škola, ali ako poredimo našu školu sa tim najvećim nekim medicinskim školama u Beogradu, u Deligradskoj ulici, koja ima negde preko 1500-600 učenika, na Zvezdari koja ima oko 1000 učenika, nijedna od njih nema verifikovane sve te obrazovne profile kao što ima medicinska škola u Užicu. I to je neka osobenost, da kažem, Pa upravo to ovo što je, ste jeste rekli. jedna posebnost naše škole i mi se zaista trudimo, pored tih svih tih obrazovnih profila koje školujemo, znači medicinska sestra, tehničar kao jedan od najatraktivnijih obrazovnih profila, i farmaceutski tehničar koje upisujemo svake godine, a sve ostale obrazovne profile upisujemo periodično, znači u zavisnosti od potrebe tržišta, naravno interesovanja dece i svih onih drugih uslova, naravno što nam Ministarstvo prosvete dozvoli. Da, interesovanje je uvek veliko, to možemo da kažemo. Da. Evo, oko 700 učenika ima, Da, ako mi ne i više, imamo, tako? da. Tačno, da ste rekli, mi imamo trenutno oko 723 učenika u školi, imamo preko 100 zaposlenih, to je zaista jedna velika škola i interesovanje zaista iz godine u godinu raste.
Mi trenutno imamo u školi negde blizu 40 molbi zahteva učenika da upišu medicinsku školu, jer kad se ukaže mesto, ako neko od učenika iz nekih razloga napusti našu školu ili preseli se u drugi grad, upražnjava se mesto i onda zaista dolazimo u veliki problem. Kako, na koji način primiti novog učenika na to mesto, tako da zaista je veliko interesovanje učenika za našu školu. Rekla ste koliko ima učionica, 6000 kvadrata, u pitanju imate ono divno dvorište, je li tako? Ono što je takođe jedna posebnost medicinske škole je ta izuzetna saradnja, kako između rukovodstva, tako i između, da kažem, roditelja, koji vam uvek izlaze u susret. Iz tog razloga što su negde srećni što im deca pohađaju školu, što deca ostvaruju dobre rezultate jer je kolektiv dobar i prosto nije tajna, dakle to je negde onako što bismo rekli javna tajna, da roditelji su ti koji učestvuju da se nešto preuredi u školi, da doniraju određena sredstva. Ja pretpostavljam da je vama kao direktoru to jako značajno. Kako da ne, kako da ne. Mislim, moram da istaknem da medicinska škola zaista ima izuzetnu tradiciju od svog osnivanja i uvek smo imali izuzetno kvalitetnu i dobru saradnju sa roditeljima, ali isto tako da kažem da smo zadnjih godina tu saradnju zaista oplemenili i pojačali, tako da zaista postoje roditelji koji doniraju određena sredstva jer su zadovoljni uslovima u kojima deca njihova uče, zadovoljni su nastavnim kadrom, zadovoljni su i prepoznaju zapravo značaj naše škole. Ono što moram da istaknem, to je da je upravo na inicijativu Saveta roditelja i na inicijativu Đačkog parlamenta prošle školske godine smo opredelili neka sredstva i izgradili tu letnju učionicu koja je onako zadnjih godinu dana postala, da kažem, zaštitni znak naše škole, koju koriste ne samo naši učenici, već svi stanovnici, odnosno građani mesne zajednice Carin. A za šta ono konkretno služi kad smo se mi već dotakli te letnje učionice? Pa ona je jedna, pre svega, multifunkcionalna učionica. Ona je namenjena pre svega da se u nekom prolećnom, jesenjem periodu, kada je lepo vreme, a upravo je to sada, učenici sa svojim nastavnicima izađu i održe tu čast. Naravno, kažem, to je jedna multifunkcionalna učionica gde mogu da se održe i književne večeri, mogu da se održe razni koncerti. Upravo na otvaranju smo imali, recimo, koncert učenika muzičke škole. Tako da, koliko mi koristimo tu letnju učionicu, moram da kažem i da koriste građani mesne zajednice Carina, jer mi imamo jedan zaista lep, korektan odnos sa svim građanima mesne zajednice Carina, gde zaista i oni, kao i mi, tu letnju učionicu, uopšte prostor oko škole, doživljavaju kao svoj. A evo, da iskoristim ovu priliku da kažem da prosto taj prostor ispred škole, ta letnja učionica, igralište, to je možda i jedna od najvećih otvorenih površina u gradu. Tako da, često se našalimo i kažemo, veliki broj dece iz mesne zajednice Carina je prohodao u našem školskom dvorištu. Naravno, nikad se dvorište ne zaključava, ali isto tako očekujemo od svih njih da kad mi nismo tu preko vikenda, kad učenici nisu u letnjem periodu, da oni čuvaju to sve i da vode računa o tome kao i svi naši. Dobra saradnja sa stanovnicima mesne zajednice Carina, ali ono po čemu je takođe prepoznatljiva medicinska škola je to negde međusobno uvažavanje, pozitivna atmosfera. Direktore, kako to postići u jednoj školi sa 700 i nešto učenika i koliko, koji je broj, kada je kolektiv u pitanju, koji je broj ljudi koji radi? Evo, upravo to, jednu kvalitetnu ustanovu, kao što je škola, ne čine samo uslovi. Naravno, jako su bitni uslovi u kojima deca pohađaju nastavu, ali ono što je
najbitnije i što je najznačajnije tu upravo su ti, ovo što ste rekli, ti međuljudski odnosi, jedno međusobno uvažavanje, uvažavanje različitosti, gde zaista godinama unazad se uvek vodilo računa, pre svega o selekciji ljudi koji dolaze u tu školu. Ja moram da kažem da je uvek izuzetno, izuzetno veliki broj zainteresovanih nastavnika koji žele da dođu u tu školu i naravno školu. Tako da moram da istaknem zaista da je to zapravo najveći kvalitet medicinske škole i evo, kažem, koristim ovu priliku da zaista pohvalim sve zaposlene, jer moto naše škole je imamo tim, imamo znanje. Bez jednog timskog rada, bez jednog uvažavanja, teško je zaista postići takve rezultate koje medicinska škola postiže godinama unazad. Unazad, da. Pričat ćemo malo kasnije o tim brojnim takmičenjima, odnosno brojnim diplomama i osvajanjima prvih mesta na takmičenjima. Ali ja želim da se vratim upravo na kolektiv i na učenike. Iz kog razloga? Učenici smatraju, kada su rađena sada istraživanja, da je učenje gubljenje vremena. Dakle, to je nešto što oni kažu za poslednje istraživanja. Mnogi profesori fakulteta, kada rade analize, kažu da je kriv obrazovni sistem, ali i kadrovska rešenja. Šta vi možete da kažete za kadar u medicinskoj školi? On je iznedrio mnoge dobre medicinske tehničare koji su otišli u inostranstvu i rade, ali tako? I priznati su i da. Pa, eto, moram da kažem, nažalost, neki su otišli u inostranstvo, ali ja moram da istaknem da nismo neku analizu vršili po tom pitanju, ali u okviru samovrednovanja, samoevaluacije, ispitivali smo naravno zadovoljstvo učenika nastavnim kadrom u školi i zaista smo tu dobili najviše ocene. To je evidentno i to je jedan pokazatelj, indikator koji govori zapravo o kvalitetu nastave u medicinskoj školi. Mi zaista koristimo svaku priliku da porazgovaramo s decom. Pravite neku vrstu ankete? Pa naravno, naravno, ankete, upitnici gde zapravo, to su uglavnom anonimne ankete, gde zapravo na taj način osluškujemo decu i ono sve što oni kažu da nije u redu, naravno u dogovoru s njima mi pokušavamo da promenimo koliko je to naravno dozvoljeno u okviru zakonskih okvira. Prosto moram da istaknem da mi zaista dobijamo kvalitetnu decu i to su deca koja su uglavnom odlični, vrlo dobri učenici koji dolaze naravno iz celog Zlatiborskog okruga i mislim da taj odnos i ta odgovornost koju pokazuju i odeljenske starešine i svi zaposleni u školi, to je zapravo taj jedan najveći kvalitet ove naše škole. Da. Kvalitet je i kada donesete, jel tako, brojne diplome sa takmičenja i priznanja koje su osvajali učenici, jel tako? Tako je. Priznanja su stizala sa opštinskih, okružnih i republičkih takmičenja. Koliko je to značajno za samu školu i ajde da pomenemo neka onako najtazelija. Da. Pošto ih je bilo puno. Bilo ih je puno, evo i skoro smo imali još jedan veliki uspeh, napomenut ću i to. Da, kažem, mislim zaista da moram da istaknem da godinama unazad medicinska škola zaista ostvaruje izuzetne rezultate i uspehe na takmičenjima i zaista smo pozicionirani onako visoko na toj lestvici stručnih škola, odnosno medicinskih škola u Srbiji. Ali evo, prošle godine smo zaista onako napravili jedne značajne rezultate u okviru uže stručnih predmeta i zdravstvene nege kao jedan od najbitnijih predmeta praktičnih. Naši učenici su u pojedinačnoj konkurenciji zauzeli prvo mesto, u ekipnoj konkurenciji zauzeli treće mesto. U realističkom prikazu stanja oboljenja i povreda mi smo zauzeli drugo mesto i u okviru prve pomoći treće mesto, što je zaista onako jedan značajan uspeh i prepoznao je i grad i zaista i udruženje medicinskih škola Srbije, gde smo mi
kao škola članovi i onako nas baš visoko pozicionira. Ali ne samo to, nego evo ja moram da istaknem da smo prošle godine i u okviru opšte obrazovnih predmeta ostvarili zaista značajne rezultate, recimo iz matematike, imamo, s obzirom da imamo mali fond časova matematike, naravno u okviru medicinskih škola, zauzeli smo jedno treće mesto na republičkom takmičenju, imamo plasman iz hemije na republičkom takmičenju, iz biologije na okružnom, iz sporta, jako, jako ovako dobro. Naši učenici se snalazi u tim sportskim disciplinama, tako da imamo je drugo mesto u atletici na republičkom takmičenju. To su zaista onako svi značajni rezultati, a ove godine, evo, moram da kažem, još uvijek nije završena školska godina, ali nastavili su učenici zaista da, mada nas tek u narednom periodu čeka veliki broj takmičenja, u preduzetništvu naša koleginica Biljana Nikolić, znači pomoćnik direktora u medicinskoj školi, je sa svojim učenicima na nacionalnom prvenstvu zauzela prvo i drugo mesto i plasirala se na međunarodno takmičenje u Poreču od 19. do 22. aprila, što je, priznaćete, zaista izuzetan rezultat. Da, čućemo utiske kad se to završi. Da. Škola ima i tradicionalni školski časopis koji izlazi jednom godišnje i to na dan škole. To je ono što je nama poznato. Od kada postoji ovaj časopis i ko je sve tu angažovan, o čemu, šta je sadržaj, da kažem? Da. Zdravac je časopis koji je pokrenula naša bivša, nažalost pokojna profesorka Anđa Đorđević, još 2002. godine izašao prvi broj lista časopisa Zdravac i izlazi redovno svake godine, s tim što smo napravili malu pauzu u vreme korone kada su deca online išla u školu, pohađala nastavu. Tako da Zdravac je jedan školski časopis gde se zapravo, koji uređuju profesori jezika, odnosno profesori književnosti, profesori engleskog jezika, a naravno svoje učešće u izdavanju časopisa imaju i naši učenici. Uglavnom su to sadržaji vezani za sva školska zbivanja, od takmičenja, od boravka na ekskurzijama, sve ono što se dešava, ima tu i zanimljivih tekstova, interesantnih, vezano za uopšte zdravstvo i medicinu i ne samo to, nego jedan zaista časopis koji ima dugogodišnju tradiciju i upravo smo i pokrenuli inicijativu da, recimo, pozovemo vas, iskusne novinare iz Užica, da nam održite neke radionice i malo da naši učenici steknu jedno novo iskustvo kako bi časopis još kvalitetniji bio u budućem periodu. Da, pa naravno. I to bi moglo da bude jedna od realizovanih ideja, je li tako? Da, da. Zahvaljujući velikoj zainteresovanosti učenika za medicinsku školu, ja sam to rekla evo i na samom početku emisije, uvek fali jedno do dva odeljenja, je li tako? Da. Kao što ste rekli, već imate decu na čekanju. Jeste. U planu je da se otvori jedno odeljenje koje će da vam... Pa nije u planu. Nije u planu, jel? Nije u planu, to je... Ideja. Kažem, ideja i to je želja, jednostavno postoji upisna politika i naravno... Vama treba saglasnost, je li tako? Nama treba, naravno, saglasnost Ministarstva prosvete. Međutim, činjenično stanje na terenu je zaista onako i zabrinjavajuće, ali s obzirom na sve ovo što sam u prethodnom izlaganju naveo, da imamo toliki broj zainteresovane dece, da se smanjio broj učenika po deljenju od naredne školske godine sa 30 na 28, da nam dolaze deca iz celog Zlatiborskog okruga da gravitiraju od Prijepolja, Priboja, Sjenice, Nova Varoš, Bajna Bašta, Kosjerić, Arilje, Požega, da je sve veći broj dece iz Republike Srpske koji upisuju, to je sad u proseku negde od 6 do 10 učenika koji dolaze iz Republike Srpske. To su neki argumenti koji prosto su nama dali za pravo da tražimo, naravno, još jedno odeljenje. Da li ćemo mi dobiti to odeljenje, ja ne znam, ali jednostavno smatramo da imamo uslove, da imamo kadar, da...
Mislite da bi to bilo za medicinskog tehničara pa, ili neki mi drugi smo smer? Planirali da to bude, s obzirom da je trenutno najtraženije zanimanje medicinska sestra tehničar, da to bude još jedno odeljenje, jer ako imamo u vidu da smo okružna škola jedina u Zlatiborskom okrugu, da zdravstveni centar Užice zapošljava negde oko 3700 zaposlenih, da od toga negde oko 65-70% čini upravo obrazovni profili koje mi školujemo u školi, ako to prevedemo u neke brojke, to je 1800 do 2000 zapravo samo tog srednjeg kadra koje školuje naša škola, zapravo koje školuje naša škola zapravo bi trebalo da se uposli upravo u zdravstvenom centru Užice. Da, i uvijek je manje tih medicinskih tehničara, mora se priznati. Pa jeste, evo, mi imamo podatak zaista sad na birovu ili kako se zove zavod za zapošljavanje, nema uopšte onih koji čekaju na posao. Imali smo recimo i koronu i svi oni koji su bili na čekanju, dobro došli su u tom trenutku. Upravo pre izvesnog vremena je zaposleno zaista negde oko 120 i nešto medicinskih sestara u zdravstvenom centru. To su upravo oni koji su, a i korona je pokazala zapravo neophodnost i potrebu tog zdravstvenog kadra. Dakle, tržište diktira, je li tako? Ali imamo i još nešto, a to je i želja mladih ljudi da odu u inostranstvo, nažalost, kao što ste malo pre rekli. Onih dobrih medicinskih tehničara koji su otišli, tamo se dobro pokazali i dobro su plaćeni, je li tako? Je li mislite da je to još jedan od razloga zašto je tolika zainteresovanost za medicinsku? Pa, da vam kažem, jeste, odlazi, ali ne odlaze samo medicinske sestre i ne odlaze samo oni koji završavaju medicinsku školu, treba imati u vidu da odlaze i, šta ja znam, varioci, jest, da, generalno. Prirodna stvar i toga će tek biti. Naravno, mlad čovek kad završi neku školu, jednostavno ima potrebu i želju da radi negde gde će biti veća primanja, ali ja verujem čvrsto da će i država Srbija preduzeti neke određene korake gde ćemo pokušati na bilo koji način da zadržimo taj kadar koji se školuje, jer zaista mislim da ako se već uloži toliki novac u nekog i školuje, da nije baš dobro za nas da odlazi u inostranstvo. Tako da treba naravno raditi na tome. Vidimo da su zemlje u okruženju, Rumunija, Bugarska, i takako našla rešenje za lekare i za medicinske tehničare. Oni su bili u sličnom problemu pre izvesnog vremena, kad su ušli u Evropsku uniju, kad su se otvorile granice, ali evo sad posle izvesnog vremena zapravo, kad su shvatili da im odlazi taj medicinski kadar, naravno, uspeli su u tome da ostave te mlade ljude koji završe i za koja stiču zanimanje u okviru zdravstva i socijalne zaštite. Veliko interesovanje i za farmaceutskog tehničara, međutim i za kozmetičara i za sve ono što su smerovi medicinske škole. Kada radite neke analize i kada pričate sa mladim ljudima i kada vam stignu neki odgovori, da li većina upiše nakon završene srednje škole, fakultete ili u kojoj je to prosto meri i koji su to fakulteti koji njih posle završene srednje škole zanimaju? Pa evo, u našoj školi postoji 12 timova i jedan od timova je upravo taj za karijerno vođenje i savjetovanje. Taj tim upravo se bavi ispitivanjem kako naši učenici kad završe četvrtu godinu kad maturiraju, koliko njih upiše fakultet, koliko njih nastavi dalje koliko njih ostane da radi. Tako da je podatak od 74% od svršenih maturanata nastavlja dalje školovanje, a 26% ostaje da stažira ili da zapošljava se u neku zdravstvenu ustanovu. Ono što je još jedan pokazatelj dobar kako se kvalitetno radi u medicinskoj školi je to, recimo, da smo
Prošle godine imali upisanih negde oko 22 učenika naše škole na medicinski fakultet, na medicinske fakultete širom Srbije i to je onako jedan zaista značajan podatak ako imamo u vidu da se, nažalost, smanjio broj, odnosno fond časova biologije i hemije u medicinskim školama. Veći broj dece, naravno, odlaze na te strukovne medicinske škole, naravno ima tu i društvenih fakulteta od prava do istorije, pa čak imamo nekoliko učenika koji upisuju FON, onda farmaciju recimo 10 do 12 učenika, stomatologiju, znači u okviru područja rada i zdravstva i socijalna zaštita najveći broj učenika pronalazi sebe. Ali isto tako kažem da imaju tu tu širinu, imaju prosto znanja dovoljno da upišu i neke društvene i prirodne fakultete. Tako je. Pa vidimo i po tome kako osvajaju nagrade na ovim opštim predmetima, ali tako, ne samo stručnim. Da. Dosta toga se deci sviđa, pomenuli smo koliko se kadar trudi, koliko se rukovodstvo trudi da ova škola ostane na tom mestu. Nije lako, jel tako? To je dodatna odgovornost kad vam kažu vi ste treći u Srbiji, jel tako? Jeste, ali eto moram da kažem, da istaknem da zaista kad imate ovakav kolektiv, kad postoji jedan organizovan, kažem, timski rad i kad se jednostavno postoji jedna hijerarhija i onda je, kažem, bar sve lakše, za sada biti prvi među jednakima, odnosno direktor takve jedne škole, lako. Ja kažem često, ja sam inače dete prosvetnih radnika i zaista volim svoj posao, radio sam 30 godina kao profesor fizičkog, bio sam u neposrednom radu sa decom i to je isto zahtevan i težak posao, ali možda ipak za nijansu biti direktor i odgovarati za sve. Celu školu je naravno još veća odgovornost, ali ako čovek radi posao koji voli sa puno ljubavi, kako kaže Konfučije, onda neće raditi nijedan dan u životu. Da, evo, pomenuli ste sada te godine rada koje imate za sobom. Šta je se u školstvu promenilo? Kaže, nisu deca kao što su bila, profesori ne mogu da se izbore. Onda dodatni su ti, mi smo iz pedagogije, pošto sam i ja prosvetni radnik, mi smo iz pedagogije imali jednu rečenicu, profesorka nam je uvek govorila, lako ćete s decom, ali teško je s roditeljima. Je li to negde vaše, eto, viđenje, iskustvo? Pa da vam kažem, ono osnovno, elementarno potiče iz porodice i to je evidentno i zaista mislim da je tako to vaspitanje. Naravno, mi smo i obrazovna i vaspitna ustanova i ja, naravno, možemo da čujemo svakodnevno iz sredstava javnog informisanja putem telefona i vidite i sami kako su ove informacije brze, dolazi svakih par minuta, stižu, ali moram da kažem da je zaista naše iskustvo konkretno u našoj školi zaista pozitivno. Mi smo recimo multietnička škola gde imamo negde oko 10-12% dece muslimanske veroispovesti. Znači, nikada do sada u svojoj istoriji nismo nikad imali neki problem na nacionalnoj, verskoj osnovi. Upravo ono uvažavanje različitosti o kojoj smo malo pre pričali, znam da postoje takvi problemi, ali kažem, mi zaista gore kod nas u školi nismo se susretali s tim. Tu postoji jedan tim za borbu protiv nasilja i taj tim zaista preventivno deluje uvek. Kao i u svim školama, nažalost. Kao i u svim školama jeste, nažalost, negde interventno mora da deluje, ali u principu, kažem, moje iskustvo i kao prosvetnog radnika i sada kao direktora je zaista za sada u ovim vremenima pozitivno i dobro i ja verujem čvrsto, s obzirom da zaista imamo sve te uslove i kadar kakav treba, da će tako i biti u budućnosti. Da, mi vam želimo od srca. Šta kažu đaci? Dosta toga im se sviđa, ali šta je ono što im smeta? Evo, na primjer, vi pričate sa vašim kolegama.
šta je to što bi oni promenili? Pa da vam kažem, mi zaista imamo te časove odinske zajednice, odinskog starešenja, imamo taj parlament, ja sam zaista često prisutan na tom đačkom parlamentu. Ako konkretno mislite nešto vezano za nastavu u našoj školi, zaista tu nema nekih primedbi od strane učenika. Oni su zaista zadovoljni, kažem, sve ono što je u zakonskim okvirima, mi naravno trudimo se da... Mislim, generalno u obrazovanju. U obrazovanju. Mislim, da, ne mislim samo na... Pa ne znam, ja smatram da možda ono što ste rekli malo pre, da su neke analize pokazale, je li tako kako rekao ste, da je učenje suvišno, kako ste rekli, ne znam, nije... Da učenje je gubljenje vremena. Gubljenje vremena. Ja se zaista ne bih složio s tim, jer smatram da je znanje zaista moć, da je znanje ono što nam jedino niko ne može oduzeti. Tako je, sve ostalo. Znači, sve ostalo je prolazno i novac i kapital i sve ono što je prividno u tom trenutku dobro, tako da, eto, ne bih se sad uključivao u neku ozbiljniju malu analizu, ja posmatram zaista sve kroz medicinsku školu, mislim da ipak treba raditi, saslušati decu, saslušati roditelje, ali isto tako, ta ista deca koja dobijaju zaista iz godine u godine sve veća prava, moraju da shvate da su i njihove obaveze sve veće i da je odgovornost velika. Tu se malo brka, što kažete vi, problemi nastaju, ali kažem, mislim, sve se to da onako izbalansirati. Mislim da je razgovor jedini pravi instrument gde možemo zaista da rešimo te sve probleme. Tako je. Medicinska škola bit će i domaćin u takmičenju prvoj pomoći i realističkom prikazivanju oboljenja, stanja i povreda. To je ono što smo dobili mi novinari kao obaveštenje, jel' tako? Koliki broj učenika očekujete, kada će se održati ovo takmičenje? Pa jeste, to je zaista jedno veliko priznanje za, kažem, za našu školu, jedna velika obaveza i odgovornost. 10. i 11. maja medicinska škola iz Užica i grad Užice, moram da istaknem i grad Užice, bit će domaćin republičkog takmičenja u prvoj pomoći i realističkom prikazu stanja oboljenja i povrede. Očekujemo negde preko 20 za sada prijavljenih medicinskih škola, verovatno će se taj broj povećati, ali očekujemo negde oko 155 do 160 učenika iz cele Srbije i negde oko 70 nastavnika. Tako da kažemo da je to velika obaveza, ali mi ćemo se potruditi zaista da budemo dobri domaćini, imamo punu podršku grada Užica, jer će ti poligoni, takmičenje inače, kao što rekao, 10. i 11. maja, to je petak i subota, taj prvi deo takmičenja će se realizovati u medicinskoj školi, a u subotu bit će poligoni postavljeni po celom gradu. Tako da očekujemo zaista i da svi učesnici ovog takmičenja koji dođu u naš grad iskoriste ovu priliku, ako znamo da smo ove godine grad kulture, da smo preuzeli to od Čačka, da će imati šta da vide i da pogledaju u samom gradu, tako da nadam se da će to sve proteći kako treba. Jeste zahtevno, ali... Mislim da će biti... I do sada ste bili pretpostavljeni dobri domaćini nekih takmičenja, tako da ovo neće biti. Evo za sam kraj planova, pretpostavljam da ima puno. Hoćete li još nešto da nam otkrijete ili da to, što kažu ljudi, nećemo ništa planiramo? Lakše nam je tako. Planovi uvek postoje, da vam kažem. Evo, mi ove godine obeležavamo 20 godina pesničke škole Anđa Đorđević. To je onako jedna zaista lepa manifestacija i jubilej pravi, znači iduće godine 35 godina od samostalnosti medicinske škole i to se sve poklapa sa ovima godinom kulture u našem gradu, tako da očekujemo da sad na dan knjige, to je čini mi se 23. april, izdamo taj zbornik radova, onih nagrađenih svih dosadašnjih nagrađenih učesnika te pesničke škole. Tako da je to onako jedan zaista lep jubilej
I eto, za sam kraj pozvao bih naravno sve svršene osnovce koji zaista žele da se bave nekim humanim poslom, odgovornim poslom, da vole svoj posao. Vole svoj posao, kao što kažete, da dođu u medicinsku školu, dođu prvo da pogledaju, bit će otvorena vrata, imaće priliku, imamo i naš sajt da mogu da pogledaju zaista sve ono osnovno što je neophodno za školu, a mi ih za sve učenike su širom otvorena naša vrata. Tako je, ovo je regionalna škola. Tako je, tako je. Tako da, sve najbolje u ovoj 2024. i hvala vam na gostovanju u emisiji. Hvala i vama. Bio je to Miroslav Poznanović, direktor medicinske škole u Užicu. Vi ste gledali emisiju Ritmu nedelje, a vi ostanite uz portal Užice oglasna tabla. Prijatno veče. We'll be right back.